svima ljudi, dobrodošli u novi video na mom YouTube kanalu. Danas ćemo snimati Keks challenge ili petit challenge, ali ja nemam petit keksovi, nego imam 3 velika, tako da 100% nećemo uspjeti ovaj challenge. Imamo ovdje štopericu, mama će se možda vidjeti, ali tu je 40 sekundi, za 40 sekundi ćemo da probamo da pojedemo ova 3 keksa. Samo da namestimo ovo. Tako, ja mislim da vidite ovdje. Ja ću kliknem da počnemo. Ajde. Evo ga, počela je. Evo ga gotovo. Ljudi, evo gotovo je. To je moj drug veliko, dobro. Vrijeme je isteklo. Evo vidjet ćemo dobro. Vidimo se kad ja ovo pojedem. Kao da ovaj keks što mi je sad uspjeno pojedem. Tako da vidimo. Ćao. I evo mi ljudi, znači, pojasno, sve sam se žvakao. Znači, eto, opet nismo uspjeli ovaj challenge kao i prošli onaj. Znači, pravit ćemo još puno challenge-a. Znači, eto, samo bih želala da pozdravim u ovom videu, što sam zaboravio, koji mi daju podršku Captain Game i Jelena Karadžić, to je, i eto, njih bih želala da pozdravim. Eto, znači, Jelena Karadžić to je moj drug koji je ušao na akaunt od svoje majke, tako da, eto, pozdrav za Strahinju Karadžića, njegovo pravo ime da kažem. Tako da, eto, mogli se da vidite u našem prvom video snimku, to je on, pozdrav za njega i pozdrav za Veljka koji je ovdje i pozdrav za Captain Game, to je moj drug isto. I eto, to je to od ovog videa. Ako vam se svidao, lajkujte, šerujte, subscribeujte. Mi se vidimo u nekom narednom videu.